Dragi moji tangerosi i budući tangerosi, evo nas, danas smo na Jastrepcu, 20 km od Kruševca. U hotelu Trajal na terasi je bila promocija tango kulture, malo smo plesali, također su naši dragi Damjan i Ana održali promotivni čas i evo pričamo sa njima baš o tome kako smo prethodni intervju imali pre tačno godinu dana. Pa sada možemo i da ih pitamo kako napreduje školica, šta ima novo u Kraljevu i tako nekim planovima u budućnosti. Pa izvoli, dragi Damjane. Dobar dan, Branka. Postala si prava novinarka. Ja ne znam, bo da, ovo je kao školu da si završila ove godine radeći ovo. I šta da kažem, evo ovo je jedan od događaja koje mi radimo, Anč i ja u saradnji sa Kruševljankama, pre svega Bojana, zadužena za ovakve organizacije. Pre par nedelja je bio sličan javni čas. Ideja je da izađemo negde u prirodu, uživamo ili na javnom mestu, plešemo i držimo javni čas i na taj način promovišemo tango. Ana i ja se trudimo da se tako ne namećemo previše, kad nas pozovu tu smo. Prošlo je godinu dana, rekla si, od škole i to ide jako lepo. To ide jako lepo, nemamo neku veliku želju da to širimo. Anči, dođe vam ovo i ti pričaš. Mene ona oglasila da... On je moja glava. Da pričam u njeno ime. Ona se slaže. Posle ja pitam... Ja se smješam i klimam. Posle ja pitam, jesam nešto rekao što ti ne slažu, ona obično se... Ne. I prošle godinu dana od škole, to smo proslavili na neki fin način, dosta ljudi je prošlo, dosta ljudi je ostalo. Sad nastavljamo dalje, a prava je sreća i za mene i za nju u tako maloj sredini kao što je Kraljevo, da imamo jedno drugo i pre svega ja sam srećan što možemo mi da treniramo, što možemo mi da radimo, što taj ples konačno sad liči na ono što bi ja hteo. Normalno jedno i drugo vidimo još mnogo stvari koje bi tu promenili, ali nekako Beograd je naporan, treba dogovoriti trening, treba stići, obično nemaš ni partnerku ni partnera, ovako manja sredina. I sve je blizu, ovdje sve je blizu, na i Kraljevo i Kruševac, mnogo je bliže dođeš do Kruševca nego do Zemuna sa Zvezde. I tako da i ona i ja, konkretno ja prvi put u životu radim tango na onaj način na koji sam ga ja zamišljao, tako da mogu da u njega unesem sve što znam. Pritom je unela svoju Mediteran s Podgorice i stvarno to evo i časovi su malo drugačiji, normalno da kod mene to ima uticaje Mišinog dosta, ali nekako to što smo Ana i ja do sad taj metod neki naš oformili je malo unikatniji od svih drugih koji sam vidio. I ljudi su zadovoljni, tako to je. Jel imate dovoljno lidera? Pa, kao svaka škola. Kao svaka škola ima mučimo, problema. Da. Ali u Kraljevu ima malo više muškaraca, to jest lidera koji su zainteresovani za rad, dok u Kruševcu obrnuti. I onda žena, su ovakvi događaji idealni i slični da se oni spoje, jer u Kruševcu su pre svega žene koje su te ozbiljnije da rade, a u Kraljevu obrnutom. Tako da ja sam leto ovo odvojio, pre svega ja, Ana je tu isto bila, da radim samo sa liderima i bilo je konstantno njih desetak, znači bile su časovi samo za njih, jer jedna zajednica mora da opstane na liderima i kad ocenjuješ neku školu, nekog učitelja, ti pre svega, malo pre sam pričao s tobom, gledaš kakve muškarce on ima. To je izazov veliki, pogotovo muškarce u Srbiji gde plesi nije toliko nešto što je naše kulturološke, ok, folklor, ali malo ko se i bavi folklorom. Nije toliko prijemčivo za muškarca i ti kad uspeš muškarca, da njima definitivno treba više vremena, da njega sposobiš da upravlja u plesu, i onda je to stvarno posao. Pa čujem sada lepu vest da je Kruševac dobio 5 novih potencijalnih lidera iz Turske, ljudi rade za neku firmu i odmah im se to dopalo, tako da ćete imati posla, vidim ja i u Kruševcu, nadam se da planirate neke radionice u skorije vreme, osim ovih promotivnih časova i redovne školice, bit će nešto, jel? Kako smo krenuli, mi ćemo do Istanbula, jer su oni svi iz Istanbula i oni rade tu u Kruševcu i prvo je došao jedan, ovaj poslednji čak je bio možda i više od petorice. Sjajni su, mislim, to prvi čas šta oni rade. Ja se šalim s njima, sam ja čuo za taj izraz turski tango i ja ih pitam, kao znate, za turski tango, oni se smeju, ali to stvarno su talentovani, mislim, nevjerovatno. Ovaj jedan priča srpski, prvak je u Srbiji u šahu.
Znači, stiguje za godinu dana da bude ovdje prvog u šahu. Nevjerovatno. Sjajni su. Nisam čuo. Da, da, ovo sam pričao s njim. I planiramo da nastavimo u Kruševcu. Da. I ono što je dalje u planu, što bi trebalo možda da najavimo, to je Svjetski dan tanga koji je 8. decembra. 11. Tako? Decembra. Ja mislim da rekla Bojana 11. Googlajte, pa vidite kad je dobro. Dan tanga. Da, 11. Znači, bit će prva neka šansa da ljudi dođu kod mene i Jane na radionicu, a da nisu iz Kraljeva da, i Kruševca. Da, da nisu članovi škole. Da, biće u Kruševcu pod organizacijom Bojane i ostali. Zove me Podgoričane. A dobro, svakako da napravite ono event, pa ćemo mi podeliti na našoj grupi da ljudi prosto mogu da planiraju i što pre to objavite da ljudi mogu da planiraju napred. Pa što napred. Je rekla Bojana, bit će dva časa. Da, iz dva dana radionice bit će i orkestar. Da. Tako da bit će ono, ispunjena dva dana. Ajde. Se pa dobro, hvala puno i na ovom razgovoru. Nama je uvek drago da vas vidimo i da plešemo s vama i da budemo na vašim časovima. Tako da zaista je bilo, evo pozdravljamo se sa nekim tangerosima koji upravo odlaze. Ćao, ćao! I u svakom slučaju vidimo se nekom sljedećom zgodom. Sljedeći put intervjušemo mi vas. Dolazimo u Vršac, ja sam vidio da ste počeli se baviti učiteljskim poslom i doveli ste jedan par koji je jako dobar. Da. I sljedeći put ću ja i kod hvala, vas. Hvala, hvala. Ne, ja ću ovako kod ona. Kad zorane, ja ću kao Branka. Što da ne, što da ne. Možemo da se menjamo, što da ne. Da, da. Dragi tangerosi, ćao. Ćao.